Došli su mi drugari da napravimo neki brainstorming za onu novu stvar što mi radio Matricu, brate, sve okej. Pa ste ovdje našli da brainstormingujete, a? Vi ga amatori što se primio. Alo bre, metaliko bre. Ne, čekaj, bratiću, ne, smiri ga, molim te, kad te molim, preklinjem te, ja ću da objasnim sve, molim te, fajte polako, samo polako. Znači, Ukica je kriv, brate, ja sam kriv. Ona stvar što smo radili ranije, brate, nije dobra, znači mora da radimo nešto novo, brate, razumeš? Jer to nije dobro, jel tako, batice, razumeš? Fajtice, znači sve ću da ti objasnim, majke moje, samo da ispratim drugare, molim te, znači samo da ispratim drugare. Dobro, okej, ajde, to bi bilo jako lepo, isprati ih polako. Sviđa mi se kako razmišljaš, Mali. Brate, on je stariji od tebe. Nisi brat od ribe, znači. Dižo, co će napad? Znači, izvini, Fajtice moje. Znači, ja sam Kim? Uopšte nije loše, znaš? Malo je mračno, malo heavy. Heavy ga, brate, hoće da razume ovo ako neću jako bivši metalac, ovo je sjajno. Znam, brate, verujem ja tebi, odraćem. Šta? Ali ti mi znači odraće mi kožu i pisat će grafite po njoj, brate. Linčovat će me ko da nisam deo. Ovo je, bre, ludilo, zašto bi to linčovali? Šta ti? Zašto? Pa vidio si ih, brate, oni su umišljeni crnci, brate. Misle da imaju, ribe, kola, brate, velike kuće, bazeni, ludnica. Mislim, okej, nema oni stvarno to, brate, ali hoće preko mojih pesama. Hoće preko tvojih leđa proviniti, a? Pa dobro sad, mislim, ako ćemo tako, brate, i ovo za zelenu granu što radimo na etno, brate, one epske pesme, mislim, da se razumemo. Kapiram, brate, ja da i ovaj Kraljević Marko, nije bio baš toliki bače ko što se priča, brate, razumeš? Ono gde je zapretio onom Filipu Višnjiću, brate, stari slepac se usroje i počeo da rimuje onako, brate, razumeš? Dobro sam. Šta te koji ste sada poznati? Oni su dali nikom ništa. Ljubomorni su, to tako ide, razumeš? Hoće preko leba pogače, da nisi ti nikom dužan ništa. Pa to je problem, brate, što ja jesam dužan. Ma nisi njima dužan. Jesam, kunem ti se da jesam, brate, majke mi moje. Znači, ja sam njima dužan, brate, ja sam došao iz Prokuplja, brate, razumeš? I kad sam došao iz Prokuplja u Beograd, brate, oni su me branili od ovih klinaca i sve to, čuvali su me. Čuvali su te Ukice da bi te sad tukli, bre. Halo, bre, kako ne shvataš, bre, nisi ti više Ukica, ti si sada u jail. Razumeš to? Hopper modernog doba. Ukice, ti si metalika za njih, bre, ej, metalika. Svataš to? Svatam, brate, svatam, mislim, ja te razumem, hvala ti, brate, na respektu, razumeš, ali, mislim, ovo mora se menja, brate. Mora, brate, znači, Matrica ti je ono superiška, brate. Ali jebi ga, tekst. Ja mora da promenim, brate.